Gospodine Spasiću, sa drugim ljudima koji su govorili o našem radiju, iće samo njihova izjava. Ja ću biti slobodan da ovo bude razgovor. Jeste vi čovjek koji je u jednom dosta komplikovanom, složenom vremenu, kada jednom gospodinu, slobodno ću kazati, direktoru fonda, nismo bili po ukusu, i vi ste imali tada hrabrosti, želje, htenja, poštovanja i došli da kao čovjek iz opštine, gradski menadžer, jedan cenjeni Piroćanac, dođete da otvorite jedan radio za koji niste slutili da će stići do ovog dana i da će imati sve te rezultate koje ima. Naše lično poznanstvo možda je bilo razlog da sakupite hrabrost I možda van nečijeg protokola dođete i otvorite radio. Ja vam na tome zahvaljujem i očekujem od vas da mi uzvratite nekim vašim načinom razmišljanja. Veoma brzo je prošlo 10 godina. Pa kako za koga? Meni nije tako brzo prošlo, ali veliko mi je zadovoljstvo da se sa ove te vremenske distance ponovo srećemo. Ne bi se vraćao na okolnosti koje su bile. Verujte mi da sam osetio i zadovoljstvo da vas podržim u tom trenutku, jer medija nikad dovoljno u ovom sistemu, u ovom društvu, i veliko mi je zadovoljstvo da ste vi uspeli da opstanete. Verujte mi da duboko sam ubeđen da u ovom sistemu opstanak je uspeh, ne samo medija, nego u bilo kojoj oblasti, bilo da je to mala privreda, bilo da je to projektovanje, bilo da je bilo kakva aktivnost, opstanak je uspjeh. Evo, vi ste opstali, napredovali, i veliko mi je zadovoljstvo da mogu da kažem da imate perspektivu. Evo, dolazeći u vaš studio, video sam mlade ljude, znači, koji se, da kažemo, podučavaju da budu dobri novinari. I šta reći? Samo dovoljno je da vam kažem da u ovom trenutku moj radio po defaultu kući i u kolima je na 103,3. I zaista stalno slušam vaše emisije, jer su aktuelne, prate situaciju u gradu za koju smo svi vezani, kojeg svi volimo i želimo da napreduje, i želimo aktuelne informacije o tome šta se u njemu događa. Vi ste savremen čovjek, vi ste čovjek arhitekta čiji se rezultati u Srbiji i van Srbije prepoznaju i poštuju. I iz tih razloga imam pravo da konstatujem sljedeće, da smo mi, kao i vi, razumeli savremena kretanja u vremenu, i da je onaj mali radio od 8. septembra 2006. godine sada postao radio koji može da prati cela Evropa i svet na Androidu, medijska kuća koja ima svoj portal, koji ima 4-5 miliona poseta, i da smo u svim onim detaljima koji su savremeni, a tiču se medija, mi pokušali, i da se ne hvalim, uspeli da budemo u rangu sa, ajde da tako kažem, evropskim medijima ili radiostanicama. Sve ovo što ste pomenuli je meni vrlo veliko zadovoljstvo da čujem, i ja sam jedan od onih ljudi koji radi na sebi, kao to koliko vidi, kao što mogu da zaključim, to činite i vi. Čovjek ne sme da se zaprloži i zatvori u određeno okruženje, mora stalno da napreduje u nečemu. Da li je to kompjuterska tehnika, novi način proračuna konstrukcije, što je recimo za mene. Tako je. A u krajnjoj liniji moram da vas malo ispravim, nemam nameru da uvredim ni arhitekte ni konstruktivce. Ja nisam arhitekta, ja sam konstruktivac, ja sam građevinski inženjer. Ja u tim detaljima nisam, to su nijanse. Izvinite. Nijanse su u pitanju. Ja sam projektant konstrukcije, i time se ponosim. Jednostavno, to je nešto, to je moja osnovna vokacija, i dan danas se bavim time. U krajnjoj liniji, ja sam izašao iz politike baš zato da u penziju odem kao projektant konstrukcije, a ne kao čovjek koji se bavi isključivo politikom. Na svu moju sreću i zadovoljstvo, životni put moj u zadnjih 10 godina bio je sličan putu vašem,
Imao sam solidne rezultate, uradio sam neke značajne konstrukcije, pre svega se radi o mostovima u Kraljevu, u Pirotu i desetak hiljada kvadrata stambenog prostora u Nišu, a usto sam bio i nadzor na konstrukciji, na izradi mostova na koridoru. To je jedan veliki projekat, ali i on je zahtevao da se stalno čovjek usavršava, da stalno prati nova stremljenja i nove trendove u branši u kojoj se ja nalazim. To radite i vi, zato i opstajete i zato imate i dobru perspektivu da budete i kvalitetno i dobro radio koje će da se sluša širom sveta. Gospodine Spasiću, neću da vam uzvratim da to ne ispadne tako, ali meni je drago da jedan čovjek poput vas, koji je cenjen i koji ima visoke rezultate, je prvo otvorio naš radio. Dakle, ja sam ponosan time, bili ste tada gradski menadžer, kasnije ste uradili mnogo toga o čemu ste pričali, i dan danas veoma uspešni, i mi ćemo nastaviti da opravdamo to vaše poverenje i da pokušamo da makar malo budemo kao Milorad Spasić uspešni, da vas Evropa prepoznaje i da vas ljudi poštaju, a nas da slušalci i posetioci portala prepoznaju i da nas Evropa i svet prate. Ako se sećate tog dana, te večeri, pored mene tu je bio i mladi Uroš Mijalković, koji je sada perjanica našeg sporta i dečko koji je za primer učesnik evropskih i svetskih takmičenja bez presedana. Prema tome, izgleda da sam taličan i vašem radiju, i taj dečko je svetska liga, tako da mi je zaista drago, nosim vrlo kvalitetne i fine uspomene za taj period kada smo otvorili. Dakle, nismo pogrešili u izboru dečaka šampiona koji će otvoriti radio, u izboru čoveka koji će pozdraviti ljude koji su bili, a bilo ih je, i mi ćemo nastojati da budemo na nivou i Milorada Spasića i Uroša Mijalkovića. Samo jedna poruka, nikad nemojte da mislite da ste i da razmišljate kao da ste dostigli vrh, stalno radite na sebi, stalno se usavršavajte i izgrađujte, tako ćete jedino biti aktuelni i dobri. Evo, ja vam pružam ruku, mnogo vam hvala na svemu. Hvala vam puno. Hvala i vama.